U Novom Pazaru prezentovan je projekat Metodologija zona škole. Projekat će dati jasne preporuke za uređenje zona škola u pogledu saobraćajne infrastrukture i signalizacije. Cilj je povećana bezbednost dece na putu od kuće do škole. Reč je o projektu u okviru kojeg će stručnjaci Agencije za bezbednost saobraćaja na osnovu analize stanja bezbednosti saobraćaja u zonama škola izraditi projektnu dokumentaciju po kojoj će biti sprovedena saobraćajna signalizacija. Agencija za bezbednost saobraćaja u jednom širem kontekstu rešavanja problema bezbednosti pa i bezbednosti dece u saobraćaju ima želju i nameru da u narednom periodu na jedan sistemski način koncipira aktivnosti koje će imati za cilj unapređenje bezbednosti dece u saobraćaju. Jedan od elemenata najbolje prakse rada jeste upravo unapređenje bezbednosti dece u zonama škola i na ovaj način Agencija za bezbednost saobraćaja pokušava da kroz razvoj i definisanje metodologije zone škola na području Republike Srbije uspostavi jedan zajednički koncept, homogeni koncept rešavanja problema bezbednosti saobraćaja dece u ovim zonama. U projekat je uključeno i nekoliko škola iz Novog Pazara, čijom analizom rizika saobraćaja će za neke od njih biti poklonjena projektno-tehnička dokumentacija. Mi imamo situaciju da šest osnovnih škola iz Novog Pazara zapravo jesu na državnim putevima nad kojima mi kao lokalna samouprava nemamo ingerencije. Ono što pokušavamo svih ovih godina je da negde, uprkos tome što je zakon to i drugačije regulisao, utičemo i na puteve Srbije, na ljude koji su upravljači puta, da se neke stvari tu promene i urade. Nažalost, moralo da se desi ono što se desilo pre par meseci, da se izgubi jedan mlad ljudski život u Muru, da neko shvati da nije isto zona škole u osnovnoj školi Mur ili osnovnoj škole Jošanice Lukari, zona škole u nekom mestu u Vojvodini u kojem ima 160 stanovnika i ljudi voze 35 na sat. Zadovoljni smo i dobro je što je pre svega Ministarstvo saobraćaja i gospodin Vesić prepoznao taj problem i što je, mogu slobodno kažem, u njegovu insistiranje gospodina Memića, zakazan taj sastanak i uspeli smo da dobijemo tih 7 platformi na državnim putevima. Ono što je naš cilj je da dobijemo i dodatne elemente za usporavanje saobraćaja i na još nekim mestima u Lukarima, na još nekom mestu u Selakovcu, na raskrsnici Parice, na školama Ćamilci, Jarić, Meša Selimović, Trnava, Deževa, Bijele vode, jer su sve to naša deca, bez obzira da li žive u centru grada, da li žive u okolnim mestima. Smatramo da ćemo kroz ovaj projekat dobiti neke od tih projektno-tehničkih dokumentacija, a neke će svakako platiti i grad Novi Pazar. Ono što me malo brine je da ta dinamika koju je Agencija za bezbednost saobraćaja propisala je za nas nedovoljno brza, pa ćemo pokušati da u nekom razgovoru s njima i to malo ubrzamo i da makar neke škole pre 1. septembra dobiju uređene zone škola onako kako bi to trebalo da bude u nekoj modernoj evropskoj državi. U okviru projekta analizira se stanje bezbednosti saobraćaja u 20 zona škola u Kragujevcu, Novom Pazaru i Somboru.